Očekivanja žena na 8. mart su različita. I dok neke dobijaju putovanje, skupe odevne predmete i parfeme, u Pirotu drugačija situacija. Cveće je, kažu, u našem gradu najčešći poklon jer je i najjeftinije. Ima i onih koji planiraju večeru sa pripadnicama lepšeg pola, ali i onih koji ne kupuju ništa za ovaj praznik. Od cveća drugo ništa poče, to je najjeftino. Jer parata, ako treba nešto, i lekove mora da kupimo za osimljeno. Pa ništa, samo da se neko seća da mi česete i toliko. Nisam za poklone, možda cveće, eto tako. Samo, da li kupujete poklone? Da. Cveće, parfemi, šta drugo, pa neka večera. Šta je najzanimljivije od osmomartovskih poklona? Pa sve, a čini mi se cveće da je najbolje za sad. To mi je kupio sin. Moj sin je kupio to. Šta najčešće dobijete za 8. mart? Ja sam njima rekla samo cveće. Dok sam živa da mi kupuju cveće. A ne, mislim, ne daj Bože kad odem na onaj svet, tada ti donose cveće, ti ga i ne vidiš. Znači, dok sam živa, volim cveće i da mi kupe uvek cveće. Odlično, gospodine, vi? A ja u prolazu, samo pričamo, inače, pa sutra je 8. marcu, to će da kupujemo na žene, kako to je praznik im je, moramo. Šta se najčešće kupuje? Pa cveće, većinom cveće, uvek cveće. Pa neki put otimo i do poslasticu, malo se počastimo. Sutra 8. mart, da li i dalje praktikujete da kupujete poklon? Ne. Na 8-martovskom bazaru mogu se izabrati razni predmeti ručne izrade, cene od 100 do nekoliko hiljada dinara. Već godinama prodajemo kviling, to su slike i magneti izrađeni od papira, od papirnih tračica koje se oblikuju i uglavnom Piroćanke kupuju što za sebe, što za svoje prijateljice, kupe i supruzi i svojim suprugama, ali vrlo često i deca kupuju mamama i bakama. To su minijature od drveta. Sad prvi put izilazim ovde u centru Pirota, a inače prisutan sam godinama na Pelenoj kobasici, tamo kupuju ljudi, zadovoljan sam, a ovde vidjet ćemo danas, sutra kako će to ići. Kakve su cene? Jeste povećali možda cene u odnosu na prošle godine? Cene su simbolični, znate šta, kad sve to izračunate, materijali radi, tako ja nemam neku zaradu, ali volim da se nečim bavim. A i to mi je neka ljubav prema tim minijaturama i zato to i radim. Kupuje ko kako, mislim, ne da hoće, nego jednostavno kome se šta dopadne. Jer to su jeste, malo, moji proizvodi su malo skuplji, nisu svakodnevni, kao cveće, kao čokolade i tako te stvari. Naravno da kupuju muškarci poklone lepšim polovinama za 8. mart. Šta imate vi u vašoj ponudi? Imamo medvediće ručno rađene od gipsa, imamo medvediće u buketima, cene se kreću od 100 dinara pa sve do 1000. Mišljenje pojedinih žena je da ne treba pridavati preveliku pažnju datumu, već da svaki dan bude ispunjen pažnjom. Da li je do nedostatka para i vremena, Piroćanke, bar ove godine, mogu sa sigurnošću da očekuju bar cvet, karanfil od 100, a ruža do 300 dinara. Nije sve u parama, ima nešto i u osmehu, kažu u šali Piroćanci.